kući ništa ne raboti, niti imaju imanje, niti su nešto nasledili, pa ceo dan se odluči od 100.000 evra, a dekada mi se tave, tako da nije Rockefeller uća. E, pa možda je uća, možda je i čičko, ko je znaje kako je. Ama, i li Cvetanka ide u Ameriku mesec dana bez petka, a? E, nju mi ne spominje. Odma me izbivaju pitove. Pričao za tebe, kaže, dobar čovek, Boša. Jedini vrat iza njega mora da ima mesto u ovoja kuću, pa makar ja spala na tamak. Pa dobra, ja kažem da si pametan, ti bi na Jurilovija. Čuva si dobra, kako kaže Snajka, pa pristaneš. Ja, kako je bilo? Ništa, ništa Petranke tako voli. Majke, to će lele, lele, koliko je pametan. Pa ja ću morim se rilom, pa ne si koši glavu. Ama ne su svi takvi. Ne su, bate, ja ne kažem, ima i tekvija, ali tebe svaka čas, ali... Ima. Ja ne kažem da nema, ama su. Ne? To ti je mačak. Mačak. Znači, ima bebe, mačak ti baš tati. Dobro. Imaš još jedno, što ste ti kako veše. La. Port! Ali nije pa da može li go rat. Za tebe, srnjaja, jabuka jedna, jabuka. Za mene, za tebe, Vatagorčo, ispijemo po jednu reči. Čekate! Ajde, tate, ko će ja pomaže vama u kuhinja? Ne, zlato ti si kod Janka i treba da ga uspuješ. Ne pomagam. Odmaraj, a ja i da finačem. Jabuka. Jutra će ti ustati. Ajde da posmorim još jedan sat, pa se trebe didamo, ajde. Ajde, ajde. Ti bih se dola koće, pa glimere. Bravo. Ha ha ha!